Edukativne interaktivne radionice za aktivno traženje posla samo su deo aktivnosti koje Udruženje žena LAV realizuje u okviru projekta Predlog plus pokret jednako preokret. Nezapošljene žene starije od 50 godina su zainteresovane za obuku jer im nedostaju informacije i podrška da ideje koje imaju sprovedu u praksi i obezbede sebi finansijsku sigurnost i samostalnost, kaže Snežana Manić iz Udruženja žena LAV. Moram da kažem da je ovo projekat koji je na polovini, kao što ste i sami rekli, inače se tiče žena starijih od 50 godina koje se nalaze na evidenciji nezapošljenih na tržištu rada. Mi smo projekat pokrenuli sa razlogom jer je trenutno u Pirotu preko 1200 nezapošljenih žena koje su starije od 50 godina, koje su ne svojom voljom naravno ostale bez posla i kojima do penzije treba 10-15 godina i sada su u bezizlaznoj situaciji. Naša ideja jeste bila da izmenom javnih politika koje se bave zapošljavanjem doprinesemo da se poboljša položaj ovih žena, da se nađu mere koje će doprineti ubrzanom zapošljavanju ili boljem zapošljavanju tih žena. Projekat se realizuje u saradnji sa stručnjacima u oblasti zapošljavanja, a važna je i podrška lokalnih samouprava. Pa mi smo imali predlog koji je otišao prema radnoj grupi koja je radila lokalni akcioni plan, odnosno program zapošljavanja i lokalni akcioni plan od 2024. do 2026. I moram da kažem da smo imali dobru saradnju sa radnom grupom, da je lokalni akcioni plan usvojen i program zapošljavanja i da će ove žene kao i žene koje spadaju u tu grupu teže zapošljivih kategorija biti sagledane kroz taj neki novi plan i program. Ono što je naša ideja posle svega, znači posle usvajanja, jeste da animiramo žene. Projekat Udruženja žena LAV realizuje se u okviru programa Pokret Polet koji Trag fondacije sprovodi uz finansijsku podršku Evropske unije u partnerstvu sa Centrom za socijalnu politiku i u saradnji sa Koalicijom za razvoj solidarne ekonomije.